U šah klubu Kruševac na zatvorenim bazenima sportskog centra okupilo se 20 igrača. Prema rečima člana uprave kluba Milivoja Pribanovića, bilo bi ih i više da nije radni dan. Igralo se po pravilima FIDE na 5 minuta vremena za razmišljanje igrača. Šah klub Kruševac se inače sa uspehom takmiči u Ligi Centralne Srbije Zapad. Igramo u Srpskoj ligi vrlo uspešno, igrali smo 2 godine i u drugoj Ligi Centralne Srbije, tako da smo solidna ekipa. Zajić je bio naš član, koji je bio treći na svetu, tako da imamo i školu, tako da imamo solidnu ekipu i takmičimo se uspešno. U ovoj sezoni šah klub Kruševac će uz pomoć pojačanja koja se očekuju pokušati da osvoji Ligu Centralne Srbije Zapad, u kojoj je prošle godine bio treći. Idemo uvek na prvo mesto u toj drugoj ligi Zapadne Srbije, tako isto i ove godine. Računamo da ćemo možda imati 1 ili 2 pojačanja, pa ćemo, računam, biti opet uspešni. Prošle godine smo bili treći, preprošle drugi, 2 godine smo bili u drugoj ligi, tako da smo uglavnom dosta uspešni. Među učesnicima turnira bili su majstor FIDE Ivan Živković, kao i 6 majstorskih kandidata uz isto toliko prvokategornika.